Gradski menadžer Goran Vesić obišao je večeras garažu Zeleni venac, na kojoj je izgrađena nova fasada i postavljena dekorativna rasveta. Uvedeno je i štedljivo LED osvetljenje, videonadzor i konstrukcija za solarne panele koji će do kraja februara imati garaža na Obilićevom vencu. Početak radova na garaži i Studentski trg očekuje se na proleć, kaže Vesić. Jedan od najvećih problema u Beogradu je parkiranje, posebno u najužem centru grada. Nedostaje oko 5000 parking mesta, ali iduće godine taj broj biće smanjen za gotovo 1000. Rekonstrukcijom garaže Zeleni venac vozačima je na raspolaganju 306 parking mesta. Prošle godine ojačana je čelična konstrukcija, ugrađeni novi podovi, a ove godine urađen video nadzor, LED rasveta, nove elektroinstalacije, savremena fasada, kao i konstrukcija za solarne panele, koju će do kraja februara imati garaža na Obilićevom vencu, kada će biti završena njena rekonstrukcija. Ova garaža je rađena, rekonstruisana tokom dve godine i danas možemo prvi put da kažemo da smo pre dve godine dobili analizu građevinskog fakulteta na osnovu koga smo mogli slobodno da zatvorimo garaže na Zelenom vencu i Obilićevom vencu. Iz prostog razloga su bile veoma opasne po korišćenje. Ova garaža nije bila rekonstruisana 38 godina, garaža na Obilićevom vencu 42 godine. Možete vidjeti novu LED rasvetu, možete vidjeti kako to sada izgleda sa kamerama, bezbedonosnim, i zaista ova garaža sada liči na garaže kakve imamo u drugim gradovima Evrope koji su po svim standardima. Ono što ja želim da kažem, to je znači ovih 306 parking mesta koje imamo u funkciji, u toku je rekonstrukcija garaže na Obilićevom vencu, istovremeno sa uređenjem pešačke zone. Tu ćemo imati novih 210 parking mesta, sada imamo 6, znači bit će 810 parking mesta. To znači da ćemo do kraja, do februara meseca imati u funkciji tu novu garažu koja će povećati kapacitet koji je potreban za parkiranje u samom centru grada. Osim uštede električne energije, uzeti su u obzir i vremenski uslovi, pa je fasada izgrađena od prirodnih materijala koji su otporni na sve nepogode. Iz parking servisa poručuju da ovde nije kraj modernizaciji garaža, koje će biti obezbeđene i elektropunjačima. U narednim godinama očekujemo u ovoj garaži takođe da postavimo elektropunjače, takođe ćemo rešiti i što se tiče sistema štedljivih sijalica, dobit ćemo elektropunjače koji će biti na krovu, dobit ćemo jeftinu struju kako za sijalice, tako i za rampe koje su nam potrebne za funkcionisanje garaža, kako na ovom mestu, tako takođe i u garaži Obiliće venac. I u narednim godinama više nećemo imati ulaganje u postojeće garaže, već ćemo se skoncentrisati na širenje novih kapaciteta i ulaganjem u nove garaže i u novo parkiralište u gradu Beogradu, da bi smanjili pritisak koji imamo pogotovo u centru grada. Ono što je posebno važno, kaže Čupković, jeste da je ovu garažu radilo društveno preduzeće i da je dobijena garancija da u narednih 15 godina neće biti potrebe da se ulažu nova sredstva. Parking servis kreće u izgradnju garaže na Studentskom trgu, gde će kapacitet biti proširan za preko 700 mesta. Početak radova očekuje se na proleć. Čim počne rekonstrukcija Slavije, bit će ukinut trolejbuski saobraćaj, to znači da počinje, to je već na proleće, počinje izmeštanje trolejbuske okretnice, što znači da je moguće početi sa izgradnjom garaže na Studentskom trgu. Ja se nadam i verujem da će to raditi naše preduzeće, iz prostog razloga što je to garaža Zlatna koka i nema razloga da taj posao dajemo nekome da zarađuje na onome što možemo i sami da uradimo. U svakom slučaju verujem da će parking servis to uspeti da uradi kao i sve ostale garaže. Kao poklon povodom 4 decenije od izgradnje garaže na Zelenom vencu, građanima su podeljene debitne parking kartice u vrednosti od 500 dinara.